A ja, oba svoj sam pokreti, nismo naposljeli. Ne daj Bože da je ko prikovan. Ja, bio je on jedno vrijeme, no, malo duže vrijeme i prikovan. Ali, toliko je se borio. Bori se jedno i drugo. Ne mene maknut, ali on se korutao. Mm-hmm. Hoće samo. A par puta je dvonce 20 telegrami da sam preselio. Ja. Ozbiljno. Ja. I u igalu, u igalu. Kako, šta, greškom, šta se dešava? Ja ne znam. Tijekom kliničke smrti. Meni samo ovaj dođu, dolazi narod, kaže, vidi ima nešto se dešava, ja nikom meni govori ništa. E kasnije ja čujem, kaže, čulo se što. Doživljavalo se. Moja mati, otac i ja u sredini. Ovo u sredini, jel? Ja. A ovo je dvoje vjenčanice od djevera, čini i ovo. I si, i sin. A ovo mi je sve krva. Ovo, ja, to je moja mati. Ma zar? Ja. Aha, nije, sin, nas. Aj, jesu, mati, jesu doživjeli dobru starost, roditelji? Jesi. Mati, 87. Da? 87. Ja mislim 86. Čija sad mati je doživio? Moja. Aha. A Jezus, tako? A i moje sonce jedno, možete, moja mati 25. godište i njegova 25. Da, da, da. A i otac, ja imam 26. I doživio su lijepe godine. Ja. Dobro, ja, dobro. Preko 80, svi. Maša, ali što? Otac je moja. Da i vi zapamtite, pa, da mašite te. Pa, to je bilo odredio, ono nije. Otac je u 60 i nekoli. Znaš, on nije. Nije uspio više. Ja. Htio sam te još pitati, pošto ono bi na početku, kad sam pitao za zdravlje, kad ste mi objasnili kako si se problemu našao, pa mi rekoše da ti pluća slabi. A gledam, opet poroka se ne odričiš. Ne kritikujem te, nemoj me shvat pogrešno, ali jel toliko? Prvo moje liječenje bilo, kad ste tako bilo 80. godine, ja sam ušao za Beograd. Ja sam morao na prvom liječenju bio 5,5 mjeseci, prava. U dvije bolnice. Ušao sam u jednu i nije sam bio zadnje prebaciti svoju udrugu, uzbožu vrstio. Ja sam tekao nekog doktora, neurologa, a tada nije bilo razvoja, tada se zvalo neuropsijatri. Dobro. Nije bilo ko sad psijatar i neurolog. Ja sam tekao jednog djeda, on je bio u Titovom konzilu, ima kada je Tito umro u Ljubljani. Dobro. Ja s njega čekao da ovdje dođe da mene pogleda i da pogleda moje nalaze i da mi potvrdi dijagnozu što su ovi doktori postavili. Došlo sam da ja djed malahan, psita, znaš. Sam sjela moja doktorca, sjela načelnik te bolnice, sjela on. On je sjela gore na pročelju, doktorca i doktor ovako, a ja ovdje. Prvo što me pitao, pušiš. Ko ja. Pa kaj ti ko šta, jesu mi svi govorili, ali dao sam govorili. Neću. Mi ću na sestri, ona njima dodaja kahu, njima sa troje za stolami. A gdje mi će njemu kahu? Iđu mi će napravim kahu. I ona sve sam meni kahu i on izvadi kutiju, lord bile cigare. Ovako i žepa. Da sam ga palio. Kaže, ne bi trebao. A vi ću, ne bi trebao ni ja. A da ti ja pušim. No. A ti ne bi trebao. Ako ti ne smeta, nastavi. Tako je rekao. Sve što ti smeta, nemoj raditi. Sve što ti ne smeta, radi. Uglavnom, još može, još mogu. I kad sam sad na kraju, uvijek je bilo cigare, ne. Svaka sam ovaj, pa mi je taj plućni. Plućnom doktoru intenzije nisam nikada, to sam kad sam prvi put nekaj skovario.
I nikad više nisam odšao. I kad se rao perca toči, sad moraš otići. Plužnju moraš otići, teniti moraš, krvi idati moraš. I došao na djevu. Mi zove Pušinsko, ja. Kaj nema. Doktor, nećemo o tom pričati, dem da piši nalazi, na, daj djevo. Ne, ne može doma. Hajde viće. Da makar smanji. Kao me pregledalo viće, a ja sam snimao puća, ali u regnu, rogušim. Da, da. Eto, nalaz vidio viće, za tvoje godine super dobro. Kada me pregledalo, idi viće još snim tam negdje. A. Odmah snimim. I mi kao smo poslili na njegovu ordinaciju, navodnik u Viče od meni. Ajde, nek, a brat me ovaj ovdje obukao. Ajde, nek, da će mu razdor nalaz, ne moraš ti se malo glas i tam sjedi. Vidio što ja napolje, zapalio lijepo vrijeme, sunce. Nema mene brata. Zapalio me drugu, nema brata. Kad ođo, viče, daš se ima dobro, ko ne znam. Kad ne mreš ti na operaciju, što ne da ti doktor, ne da ti nalaz. Koliko je sad u Viče dobro? Kao ne dobro. Napisao meni, ja sam ujutro od 9 do pola 3 posle povodne. 7 doktora promijenio u domu zdravlja. Vadio sam krv ujutro. I odmah su odšli gore da mi se da nalaz krvi i došli su medicinari napolje dole da mi izvade ponovo krv. Pa mi poslao na biohemiju da vadim krv. I onda po domu zdravlja od doktora do doktora. Šta da bi radioš? Šta je ljudi? Šta, kaka je zbrka? Šta je? A ja trebam kroz 4 dana na operaciju zakaza. Nijedan doktor neće ništa da rekne. Šute. Ja njemu, doktore, šta je u pitanju? Kad završimo riješiti. Samo me da 7 infuzija i još nekcija. Ja. I kad to isprimam da ja opet njemu dođem. Ja mislim, doktore, ja trebam. To je opet, ja trebam u četvrtak. Na grebnu. Kao ne veriš ti nikom maku. Ma ne veriš nikad ne veriš maku. Ode ja, piši ti šta hoćeš. Ode u mene vrata ovom doktoru očnom na gradnu i tako ispričao. On njemu rekli, ti me njega povuci, ja njega kad perišem, onda njega on ne kliče kad hoće. On će taj dan biti perisan. Ode ima perišim se. Jo, meni, nemoj puno, nemoj vikat, vada, pa ne. Znači, nemoj džava vikat. Jel se, nija? Jel tako čita život? Čita život tako. Možeš mu govorit dosta, ništa. Sve mu, ja mi spjega, sve mu pepelnice i cigara. To... Nemora nije stvala. Ozbiljno. E... Neki noć malo jedi, on je zadovoljan, samo nek ima cigara. Ali evo, nema pravila, čini mi se, više niko od toga. Neko kaže, ne može, neko kaže, može. Znaš šta sam ja radila? Ja sam prvo njima rekao, ja u ovoj krizi kakav što sad neću još sebi još jedan problem napraviti. Nervozno dodatno, jel? Ja yes. Dodatno, a ja to neću. Ja ne znam da li ja mogu ostaviti cigare, da li ne mogu, jer nisam probao. Aha, da. Dobro, dobro, dobro. Kako bi se ja ponašao kad bi ostavio? Dobro. A znam da ljudi, to sam odrugijem, da ljudi pati od toga. Ja sad dok gledam, neću ja sve te, taj problem, ja vakav kakav sam, meni je dosta problema i ne mogu da pričam. A šta vičeš se nije veli, kako? Da, hoću da kažem, nije pravilo kao što kažu, pluća otišla puši. Nije to pravilo. Moja šćišta je priselila. Nije nikad pušila. Ja vjerujem da nije nikad zapalila cigare. Da. Tako bilo. A nije nikad popraća šrake. A nije nikad. Išla mi po banketima, po silima. Išla je ona na usni mar, stavila vrenama. Išla je ona. Ali ja znam da ona to nije nikad. A nije znao se pluća, otišla.
A zašto, je li to niko ne zna? Zašto, Bog zna gdje. Tako je. Vjeruj u Boga, me se stuži, ja bi plakala, ali odmah mi dođe u glavu. Dragi Bože, ti si me obradio kad sam mi rodila. Najsretnija sam majka bio. Pa ti si opet uzao sebi, pa vam dođe. I tako sam rekla kad je došao zet pa me zagrlio, kaže pun se. Ja sam... Sela naša sredina. Hvala drago, malo, on je dugo patio. E tako sam dobro. Ja sam desetak... Evo ću plakat, dok god sam živa. Poplačem, pa umije se uzim, avde sklanjam u čin i dade mi Bog neki gajde. I tešim se s ovim ženama svojim, imam ovu svoju snagu, imam od unuka snagu, imam ga lijepu konu. Imam djeda svoga, s njim sjedimo, jedemo, pijemo, sjedimo, eto. Tad ću. Jel'le dosta? I dosta. Dosta. I s ovom šeri, svaki dan se ovako na ovim telefonu čujemo. Dok pođe ona na poslu, ona mene nazove, mi se vidimo, čujemo se. Smijem te se, ja zamolit samo malo bliže djedu da napravim malo kadrova, da imam, da možemo napraviti jednu lijepu naslovnicu. Šefik, izvoli. Jednu lijepu emisiju. Za jednu, pa i dvije. Imamo materijala i za dvije. Čega? Za dvije priče imamo materijala, za dvije emisije. Napravi kako hoćeš. Kako znaš da je lijepo. Mi smo tek počeli. On je tu vidan. I Bobi da žari s tobom ostra priča šta. Ali ne mene, ima određeno vrijeme. Počeli. Nije problem. Evo kažem, djed što bi imao priču, šta bi trebao noćiti. Jel da je? Sam inako onako. Jedino... Šta smo sve proživili, doživili, kakav to život živili. Ali eto, da. Bilo ali je to sve bilo u granci dobro. A bilo je dobro, ne možda se dobro. Prije da nije valjalo. Ako je Bog dao bolest, dao je bolest, Bože moj. Ali opet je dobro, vidi, eto, oba dva su pokretni. Da. Pa ja, oba dva su pokretni, nismo naposlije. Ne daj Bože da je ko prikovan. Ja, bio je on jedno vrijeme, no, malo duže vrijeme je prikovan. Ali, toliko je se borio. Bori se jedno i drugo. Ne mene magnut, ali on se korutao. Mm-hmm. Hoće samo. Pa par puta je on se dlazio se telegram da sam preselio. Ja. Ozbiljno. Ja. I u igalu, Kako, šta, greškom, šta se dešava? Ja ne znam. Tijekom kliničke smrti. Meni samo ovaj dođu, dolazi narod, kaže, vidi ima nešto se dešava, ja nikom meni smrti, ne govori ništa. E kasnije ja čujem, kaže, čuo se što. Dozigavalo se. A imao sam doktora u Igalu Umanji, neurologa, gdje imao sina moje generaciju. Na isti dan, isti mjesec rođen, imao za jedan dan rođen dan. I uvijek ga taj sin preselio. A, Bože. Van. I on je mene prihvatio, malo drugačije od ostali. Na osnovu toga. Ja nisam cijelo slušat. Išao ja na plažu, a inače mi ne vjerujemo visoku temperaturu. Dobro. Da. I meni pozdije. Ja sam 4 dana bio igral u komi. I prebacim je igala u Risan. Bio sam 8 dana dol u komi. I vratim u igalu. I prebacim je za Beograde. Avionom. I u Beogradu se 4. dan probudim. I sad pili cigare. Doktor sam me probudila nekad, ujutru. A ja ne znam to. Ne znaš koliko je vremena prošlo, ja ne znaš. Ne znam to, ne znam da mi probudila. Aha, nisi još svjestan. Da, nisam još svjestan. I prvo što sam joj, kad je me probudila, kad sam joj počeo komentirat, prvo što sam progovorio, rekao sam daj mi cigaru. Ne, cigare, ja sam rekao ima u tom i tom džepu. Ja sam pogodio gdje sam u trenerci bila u džepu. Ej, baš. Da. I ona mi dala. Ja sam bio intenzivno od njega. Tad se dao šokovi. Kod nas tri teška bolesnika. Ja sam 4. Koliko sam sad povukao? 2, 3 dima, ja ne znam. Da. Ja sam opet. O, Bože. Zaspao. I kad sam se probudio, kad sam došao u svijest o sebi, dok su došli,
To su posle i oni pacijenti mi pričali kako se ja ponašao kad se probudio. Ja sam tada rekao da neću nikad presapušiti. To si govorio, jel, dok kad si... kad sam došao sebi, kad sam normalno. Tad si rekao neću. Tad sam rekao neću nikad presapušiti. Znači, nakon 16 dana kad sam se probudio, znao sam gdje su cigare. A kako se nije javio da je čovjek umro? Kako se napravi ta greška? Nije meni niko direktno javio, nego ne znam ja kako proglasi se umro Šefik i meni se našli jednostavno. Dobro, jednom je poštar, telegram došao, jedan je poštar ponio kući telegram. Drugi je telegram za pola sata stigla, nije. I sad je drugi poštar trčao za ovim, prvi je stigao ga. Da ne javi lošu vijest. Ne predaje telegram, znaš. I Žigala su isto tako javili, ali su javili od brata u Sloveniji. A ovamo je snijeg zapadao da nije bilo, da se nije moglo prevoz da je sabržaj. Ja se jedva probila do tome, napošto nije bilo telefona kućnije. Napošto da zovnem, da zvim šta je zije. I ja zovem Igao, kao došao Risan, zovem Risan, odvolite su, kaže, može ne znamo kud je. Zovem opet Igao, kaže, pokušajte Beograd. Da. Meni naom pani broj Beograda, nakon na pamet. To mi se ovršlo u glavu. Ja i svekrva moja Lora Ahmetila. Rekao, sad ću ja nazvat Beograd. Da mi ako na pamet broj. Ja nazovem Beograd, javi se me doktorca. Ja se predstavim ko sam, a stvarno su me pazla kad odim u posjetu njemu, uvijek su mi kafu skuhalo, ne mene zovu sebi sam. Ja pitam, probudio je se, kaže, evo ga ovdje, probudio je se, što je kaj prvo zaiskao i nam cigara. Pa rekao, da li mu šta trebalo ići, ne znamo, mi nismo rogle stvari, šta on ima, šta nima, vam je zaiskao cigara. Ja sam odmah njemu preporučeno poslao para. Da li malo stigne brzo, da rekao, ja ću poslati odmah, vi njemu kupte. Dok ja ostavljujem se prijevoz da se može doći u posjetu i se. Ja, zapadao. Ja, a kad je bilo lijepo vrijeme, svake subote sam išla. Svake subote. Nije bilo daleko, nije bilo? Nije bilo daleko. Nema kud nisam na njem išla. Moj Šefik moj. Borla. Ja ovako kad slušam, znači... Borla sam se. 50 godina braka. Ja. Niste se vi tek tako, znači, upoznali i uzeli, niste vi bili, ovdje je prava ljubav. Ne ono, nećemo reći ona moderna ljubav, nego prava. Znaš kakva je ljubav? To je Božja sudbina, Božja volja. Koga kaže Bog spoji, to se ne mre razvojiti. To je sve to što prijivo. To je nama Bog odredio tako. Zdravo. Ovo, gdje si? Ovo je? Ovo je pravnuk. Mašala. Ja. Djede, stigao te gotov? Jes. Kako se zoveš? Ovo će... Aldin. Da, Aldin. Budući Spahić biti. A kako se predstavlja? Ozbiljno. Aldin meš. Šta bi? Aldin meš. Aldin, jesi ti sjel na daljinski? Gdje nam ovo tonove te ugasi? Ovaj... ovo će budući Spahić biti. Neka, neka. Znači, voliš futbal? Da. Voliš. Gdje igraš? Futbol. Da. Gdje igraš? Koji klub? Utinje. Mladost. Ja, Utinja. Mladost, Utinja. Ja. Ništa, puno sreće. I on je drugi razred. Zapamtimo. Ja. Da imamo i mi. On je drugi razred. Ima još jednu seku, malu. Odličan učenik. I odlično dijete. A ga djed nahvali. Pradjed. Ja. I vozi auto. Ko? Ozbiljno? Vozi me motor, driftam. Driftaš? Nemoj da čuje zakon, nemoj zakon da čuje. Mercedesa. Ne smijemo pričati. Nemoj zakon da čuje. Pravi Mercedesa, neki dan došao ovdje pa me. Načekat će ga djeza Ćoškar, šutite, nemojte odavat. Maloljetan je. To što ne govori. Dobro, dobro, pa šalim se ja, ma ne. Imaju rota i su odgovorni. Ja. Ništa. Vozi motor ovaj četvrotok. Sa četiri točka motor. Aha, kvad. Vozi... Malo ovdje. A. Govoriš li koji strani jezik? Ne. Nisi još sa vladu.
A, hoćeš šta biti? Šta se uči u školi? Učim engleski. To je jedini jezik koji... Trenutno ima. Ja. U koju školu ideš? U Tinju. U Tinju? Da. Osnovna škola Tinja? Da. Dobro. Ništa? Tako, moj baba i mama išli u Tinju, tako i one oće. Neka. Češ pozdraviti razred? Ima... Učiteljicu, nastavnicu, ko je? Šta? Učiteljica, učitelj, ko je? Učiteljica. Dobro. Moj djede je moj. Mašala. Ima malu seku. I seka mu mala nosi njenino ime. Ja, nadovio ime. On joj nadio. Od njeni. On joj nadio. On joj nadio ime njenino. Kog seke ima godina? 8 mjeseci. A maša, mala. Ja. Joj rekao, otcu, mama, hoćemo tako ime. A svoje nane ime nadio. Ja. Ja, kaj. Me otac uvijek htio da to ime, ako budem imao sestru, dadnim. I dao si? Da. Zato što je to njegova mati i ona je bila, dok je on bio mlad, umrijela. Svaka čast. Ovako bolje posjeti djela. Dobro. Da. Začas doleti, jel? Ja, doboće. Malo se spriča. Ode u pekaru. Malo pomogne. Jo. Da. Može kupi svašta djedu ili nini donese. Da. Nema puno, pa vidi, nema, sve manje naći pradjed ovaj pranena. Sve, pa znači, i moram evo pohvaliti, znači, kako imate te... Kako ste napravili te odnose s djecom i s unčadima i s praunčadima, znači svaka čast. Moderna su vremena. Rasule se porodice. Ali ta unčad nas puno poštuju. Dobro. I cijene i poštuju i dođu. Pre meni sad nekad dođe kućni doktor, dođe kući. I ti kad dođu kući, kućna posjeta, oni ne pišu recepte ove strane liste. Nego oni pišu samo ono što možeš kupiti. Da. I šta god on doktor rekli da se kupi. Pogotovo ovaj ovdom. On je ovdje uvijek. On preduhitri, on to kupi, jel? Pretpostavio sam. Doktor ode, on sjeda u kova i ode kupi taj lijep. Bog admira što je sin, nema ga, on je na poslu. Ude ujutru u šest, dođe navečer u šest. Da. On je nama tu, toliko na ruci, toliko na... I on ode odmah kupi djecu, nikom ne govori. I njegova djeca. Da. Ali su tu, a u mene suprug, on je većinom bio na teren prije. A sad je došao možda ima 2 godine, 3 ovdje sad radi. Ali opet radi daleko. Smjene, pa da, da. Iđe po terenu. Više nije kod kuće, nešto. Ono da telefonom javi ovim ostalim braći, naravno šta je bilo. Oni svi dođu. I oni odmah dođu. Ja, ovi su šta treba kupit? Odu kupi, lijek kupi, šta treba. Mi, ako nam je Bog dao bolest, dao nam je bolest. A dao nam je dobru djecu. Jest. Toliko nas je obradovao i nagradio. Da imamo dobru djecu, dobra unuča. I uzeo je, ali vam je... Imamo i pravunuča. Uzeo mi je jedno, ali dao mi je... koliko ja zabravio? 17, jel? Pa ja 10 imam unučadi, 7 pravunučadi, 17. Smijem li pitati, malo zariti, znaš li svima imena? Znam. Ozbiljno. Znam, Boga mi. Ne bi se... Kako kažu, ne bilo teško nabrojati. Ne pogriješilo. Možda bi pogriješilo to što nadiraju sad ovo... Pravunučade. Kako ja ti imam ove gol prvim Ševo ime. Dobro. To je najstariji. To je najstariji unuk. Moj Amer, najstariji od ove ćeri unuk. Da. Pa Adi još to razvojmo Adi. Pa Armin, pa Amina. Imam ošćeri Merisu i Melisu i Martinu. Imam njezinu Edinu i Jelena. I 10 Unučad.
A kod praunčad malo teže, evo kažeš. A imam praunčadi. Malo teža imena, evo. Ko se ide Havu. Nadio Nenina. Pa nije teško ime. Da. Imam Aldina. Da. Ima ovoga. Imam Elu. Imam Evelinu. I ovo Sedina. Imam ovu malu Sedinu. Imam od Sabine u tam Hrvatskoj. Ona je, su, oni su nadali ta njihova imena. Niko. I Vita. Vita. I sedmero. Mm-hmm. Maša. Boga mi njeno svaka čast. Jeste. U srcu i duši. Jeste, tačno. Sa svojom djecom. Ali eto, ima i tuge. Ali... Ima rana, ali ima... Rana ima neprebolna, ali opet sa svojom djecom utjehu ima. Tako je, tako je. Skidam kapu, skidam kapu. Nosim se sa svojom djecom, sa njihovom djetom, sa moje sredine i unučadima. Sinoć se igram sa curicom malom, ti si rekao, Nenina, sreća najveća. Nosim moje sredine ime. A ne zna još ništa, jel da, 8 mjeseci. Ali eto. Da. Jel propuzao, nije? Ja. Jeste. Ja, za ukrati puto, pa ubiće se u glavu. Nije rekao i u glavu. Dosta su dobija da... Da ostane i tako. Ovako, oće ako Bog da. Biće... Ja ovako volim reći Bože zdravlja. Oni nijesu, mislim, ni od oca loši, a nisu ni od svoje matere. Da. Oni imaju stvarno porijeklo lijepo. Bitno je da ste... Pokupili su svoje roditelja, što se tiče najbolje, što su pošteni... I što poštuju. I pošto, daju poštovat. Svakoga. Nije tvako mrsko da doći malo pradjedu? Nije. Malo popričat. Prima su babi. Pa ja. Ono ga dočkuje tek. Još škola prošla ili tek ćeš u školu? Sad je u škole. Sad je u škole. Dobro, dobro. Tu ćeš ti sad jedom, jel da je ocjenama dešava. Djede, jel se priča o simpatijama? Ma ne, ima to vjerojatno. Pa da nako pitam, Bože moj. Nije još počeo. Dobro, ima drugih starijih unčadi, možda je bilo priča, ne znam, možda djed zna savjetovati. Nije on počeo, još, ajde. Ništa, narode moj. Hvala vam, Musići moji, se nija. Sadi. Nemoj mi šta hvater. Nema šta, nemoj ti. Šefik, evo ruka. Hvala tebi koji si nas posjetio. Hvala vama i na pozivu. Malo Ljudinu. Smrto, nacijeli teme, dosta nekih tema. Hvala i vam. Nemojte šta zamjeriti. Ja bi samo pozdravila. Naravno, salamila. Naravno, to se ja. Neće zaboraviti. Ne. Salamila bi svog brata. Koga najviše voli. Eto ti zabavlja. I svoju sestru. Hvala ti baš ti nadu. I sestru Uljenobudu. Svoje sestriće i sestrične. I svoju svu djecu i unučadi, preunučadi, sve mi je to za vas. Amin. I sve mi voli previše. Šefik, vi? Selam svima. Djeci. Unučarima, pravunučarima. Zetovima, snahama, pretpostavljava. Svom zetu Novali. Zetove, totinu salama. Snahu ovu, snahe ove od unučara. Da, da, da. Ludeke. Na njihovu djecu. Da budu svi zdravi i živi. Ne biti da budu zdravi. Da. A za ostalo nek se bori. Moje snahe od unuka, sve salamim. O, za ostalo nek se bore. Da. Ja se nija to kad bi se sve sabralo, jel je u avu i ne mogu stati. O, neka opet lijepo. Kad uđu Bajram, da. Na nas. Uđu sva djeca, pa njihovi supružnici, pa sva unčad, pa njihovi supružnici, to je. I onda unučad, praunčad. Prije dok je bila misći živa, dovede svako svoji prijatelje. Da, ima i toga, ja, dok dođu pija i pike. Ona je srvanski dovede svoje te gazde i gazdece što je kod njega radila. Ali nikad to nije meni bilo teško. Znam ti to, sad kad bi došao ovdje samo 10 prijatelji stava. Ja. Ja to onako, ja to onako odoka rekao. Prije to sve dolazilo, sad je slabo. Pa da. Sad nema. Teži. Sad je malo slabije, a eto dolazi ovako unuci i djeca i tako. Pa kad si svi ženio, 350 valica bilo i nije sam sve uspio. Mogu misliti.
Mogu misliti. Mi imamo veliko, i on familiju i ja. Ajde, naljuti se ovdje narod, džaba je što ne može stat, ne možeš sve sjetiti se, ne možeš... Veliko prijateljstvo je ranko. Da, da, da. Kako sa svakim... Pa kroz poslu se najviše sam. Nego, majstor, koji zadovolji gazdu. Ostane i dobar za života. Gazda ga ne zaboravlja. Nikada, tako je, tako je, tako.